I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan klip sa bratom Dabrimom. Ljudi, vraćamo se Real Red, ja igram protiv profi igrača, tako da neću mnogo da vam dužim, znate kakva je situacija, upali smo sa LC junglerom, ja vas ubacujem u game i vi gledate, inače radili smo na trovu, ovo je live stream, ali ono, znate već kako ide. Upadamo odmah u game, pozdrav za video, kažu ljudi iz chata. Upali smo protiv Zanzaraha, ovog puta i Gilius je top, znači protiv Zanzaraha ja mislim nisam snimao nikad. Ove, igramo Volibear, tako da igramo protiv Zanzrh. Vidjet ćemo sad kako će to izgledati, on igra Dianu, ja igram Volibear. Ono, klasikica. Ja mislim da imam jako dobar win rate zapravo trenutno protiv LC igrača što se tiče overall solo queue i to, možda što tryhardam više ili imam više sreće. Ali nastavljamo se real, ljudi, ko nije gledao prethodne epizode, imate 2-3 gima protiv Selfmade-a. Imate protiv, ja mislim, da li imam protiv Inspire da sam odigrao jedan game, ako se dobro sećam, ali nije ni bitno, ajmo mi da pričamo o gameu. Top lane Riven protiv Lee Sina, top je autofillovan njima, tako da ja startam bot side, svakako ne vjerujem da ćemo imati priority jer imamo Lulu. Ako su oni ovdje, ja sam ga najebo. Nisu, ajmo, puca Mike, ju, ja se izvinjavam zaista svima. Ajmo, radimo red goleme u Raptore, pa ćemo nijemo dalje šta će. Okej. Ajmo dalje. Mislim da smo igrali protiv Elioje jedan game, ali ono, što budemo duže igrali ove full gameplay-eve i što ja budem veći rank, to su veće šanse da ja upadnem protiv LC igrača, tako. Tako je. Trenutno smo na 510 LP-a, brat se muči, ne može da se pomeri sa 500 LP-a. Jučer je streamovo 11,5 sati, ljudi, odigrao sam 8-8 i izgubio 3 LP-a, tako da, dobrodošli. Oba, first blood za moj tim, nice. Ja radim full clear ka topu, želim da igram oko Riven, pogotovo zato što ima Ignite. Ne smije Riven da nam padne behinda i zato što njihov top lane autofillovan i zato što na botlane imamo Yumi. Znači, to su svi razlozi zašto ja želim da igram. Ova igra full agresivno i opet ga je ubio. Insane. Ja želim da puši. A moram još jedan rip. Trao sam više da ispušam sa njim. Okej. Pomogao sam mu da ispušao wave da bi mogao se backup. I ja trebam opet da samo gledam da ubijem mid još jednom. Ovo ima TP, želeo bi da se TP jas na bot, pošto ima i protobalt i TP. Mogu da vidim za fight na topu. Kjeva je radila full clear, ja želim da čistim dalje. Uff, on nema TP. Okej. Backova sa ovaj. Što se tiče ovog game, ja bi mogao da idem full tank. Mislim da je full tank sigurno pravi core za mene, zato što imam previše damage-a u timu. Top lane mi inta, nažalost. Mislim se backa, kad je već istrolovao fight, ali dobro, bože moj. Ja čistim ka botu, probat ćemo eventualno kontestamo bot krabu, ali mislim da će bot kraba da ode. Ne želim da srli recallam da bi mogao da bacim flash i pravom ubijem mid ili oko mida da ubijemo za krabu, idemo agresivnim pettingom ka bot. Svakako imam heroja koji je mnogo jak early game. Okej. Okay.
Okay, nice. Okay, ono uzimo self farm ovde, tako da ovo ne frizo. Ja sam u fazonu da uzim svoje raptore i da se recolam. I šta se desilo, top mi umro, bot mi umro. Mid mi hard stompa ovaj game, tako da veram da je ovo free win, a top nam hard inta. Ja sad imam dosta veliki timer, jer ne želim da igram oko bota. Tako da ću da uzmem da odradim i goleme da bi se backovo za krabu. Ovdje malo overstayujem. Ali mi je okej, kažem, zato što ne želim da igram sad oko bota. Da sam želeo da igram oko bota, trebao sam se resetam i da idem na bot. Ovo je sve zapravo vezano za timere, wave-ove, gde želite da igrate, kako želite da igrate. Ok, nice. Da li si ikada igrao full AP Volibera? Nisam. Volibera ko si igra tank, ili se sa Divine Surrenderom, ja u ovom slučaju želim da ga igram tanki, kao što sam vam rekao već. Imam 4 damage heroja, tačno 3. Čak i Yumi nowadays builda Rudens, tako da to. Padding wise, savršen timing da se spawna kraba, tačnije Gromp. Ja i dalje kažem, ne želim da igram za botlane, želim da idem ka topu. Padding wise mi je super. Idemo odmah za dive na top. Idemo odmah za dive, on nema ult, ja imam flash. Bacam sweeper. Baci on pink ovde. I kapiram da ću da idem ka botu. Sad skipam sve svoje kampove. Zato što ne želim da im dam free zmaja. Ok, nevermind uze zmaja. Svakako, iako je uzao zmaja, bio je na timeru i ne želim da mu dam celu svoju džunglu, tako da opet čistim od bota ka topu. Top je morao da igra safe dok me nije video, tako da ja sad samo čistim džunglu svoju i eventualno bi mogao napraviti neki play. Se plašim da će mid da mi umre ovde, neće, dobar je. Imam timer za bot gank, iskreno. Da vidimo da li imaju vision ovde. Generalno je preteško gankovati bot, nemam sweeper i dalje. Nešto ću istimo backa topu, znači to je petting koji sam ja okrenuo. Dva puta sam okrenuo u ovom gameu petting, dva puta sam dropovao power farmovanje. Da bi se pojavio dva puta na različitim stranama mape. I to mi je u suštini kako funkcioniše igra, ljudi. Vrtite petting, pravite različite prejeve. Na različite rotacije da napravite ono kill ili nešto. Shadows u ovom gameu ništa nije rezultovalo u tome da ja uzem kill, što top laner je respektovo, jer je ali si igrač bio. Pa zna brate da se backa čim je izgubio trade, da ne contesta, da dropa wave-ove itd. Evo, opet sam na bounce backu, to je još onaj bounce back od malopre. I sad bi ja trebalo u teoriji da mogu da uzmem kill. A mene neko zajebao. Koji je ovo int bio od mene? Čak smo svi ovdje mrtli. Ovo je baš bio int od mene, Lissin je mora da umre ovdje. Koliko sam ja ovo iz intro? You? Svi dislike. Svi dislike, brzinski. Ne znam kako sam udario minijena. Idemo recall. Ja bi uzeo... Pa uzeo bi double, brate. Tanesiti bucike. Double, tanesiti bucike, idemo ka botu. Ne, ovo je baš bilo boosted u mene. Baš boosted. Trebao je da umra ovde Lissin. Dva put sam napravio petting za njega i dva put ga nisam ubio. Unlucky. It is what it is. Sad ćemo pravom bacimo prvi na botu. Ovdje sam uzao mrks da bi posle išao full armor iteme. Nemam flash, nemam ult.
jako teško forsovati na botu. Jedino ako oni bace neki fight. Ako overextendaju nešto pa ovi skoču u njih, pa ja dolazim onako kao secondary za fight, ali van toga teško baš. Gledam sve vreme šta se dešava. Diana može da budi na counter ganku. Okej, uzeli smo flash. Diana stiže odavde. Ne znam šta je radio velik. Okej, stvarno ne znam šta je radilo. Upravo je Tristana prišla da izinta, brate, game. Jajks. Ništa, Diana par farmala sve vreme, dva play smo napravili na topu i ovaj game je jajks. Ovaj game je jajks. Znači Diana je sedela, power farmovala je, dobila je jedan free kill on game, ovo inače treba da radi Diana u ovakvom matchupu. Ja sam forsovao sve oko mida, bacio sam dva playa na topu, full dve rotacije na topu gde nisam uspio ništa da uradim. I ovaj game je doomed, ovaj game je doomed. Barem sa moje strane, možda Zoid iznese ili nešto, ali... Diana igrala za sebe, full uzimala i power farmala, znači nije rotirala petting kao što sam ja radio dva puta. Uzimala je mid wave-ove zato što je Syndra intovala. I to je to, unlucky. Dobro, u suštini ne bih rekao da je Zanzarak odigrao, ne znam nija kako dobro, ali odradio svoj posao, tako da... Tako vam funkcioniš ovaj matchup. Više smo mi failovali nego što je on odradio fantastičan posao, ali this what it is. Bot je imao full priority, mid smo mi imali full priority, trebali smo da bi uzmao mnogo top, ali smo failovali da dobijemo early game i sad će biti jako, jako težan game za nas. Mada, opet, verujem da možemo se skillamo u ovom gameu. Verujem da možemo se skillamo u ovom gameu solidno. Okej. Ne bi trebalo da ima damage za mene. Ne sviđa mi se da nam je Zoe na sajdu. Zoe je redko kad treba da bude na sajdu. Ja baš ne dobijam resursa uopšte. Mogu da pravim da run down nam ovdje na topu. Nije magic resistant, on sigurno ima ward ovdje. Da, sigurno ima ward. No pravamo kontestamo ovo sve. Sad Zoe se nama na midu. Ovo je na botu. Nije mult, ali bi probao eventualno nešto. Vidjeli smo Syndra ovamo. Da imao je ranije. Izgubili smo još jednu side kulu. Ajajaj, meni su i golem i gon, tako da ja trebam takvim nazad k vamo. Mnogo smo failovali Riven i ja, brate, oko topa. Previš. Okej. Izgledam, mislio sam da ćemo mnogo više da stompamo ovaj game gledajući koliko je mid dobio ovaj game. Okej, ima onda pokret top. Ja čestim full ka botu i čekamo buy. Ja sam tank ljudi u ovom gameu, ja ne uzimam previše resursa, dajem blue buffove i sve.
Na meni je samo da se utankam dovoljno da mogu bacim CC i da moj tim iz nas. Okej, top povećena moda. Ljubim interesantno, inače ljudi previše loš kombo isto. Imamo dva heroja koja baš onako nemaju sinergiju. Interesantno želi da ima priority, da može da se, da radi nešto, da uzima kule. To je ono njena strong side. A Yumi, brate, zbog Yumi ne možemo da kontestamo niti da se tučemo nigde oko bota. Či jedino ono što smo mogli da uradimo posle 6 da uzima onako samo nerdi, to je to. Baš je dragi. Nema back. Imamo gauntlet. Mislim smo izgubili ovde mid pool. Nisam htio da nam tu uopšte. Ajajaj, baš su nas otvorili, Zanzarak nas je otvorio za sve pare, ima jedno 140 milijuna, ma da. Ovo je tutto finito, ljudi moji. Ovo je tutto finito. Iskreno, ja sam odigrao loše, morao sam da uzmem one kill na topu, morali smo da imamo više pressure-a u ovom gejmu. On je odigrao super, uzimao je sa bot priority i uzao Zmaja. Kasnije na rotaciji kad sam ja morao da idem bot i uzao Heralda. Power farmovo je dva puta sam odradio rotaciju cleara i to je to u suštini ovaj game bilo. Rekao sam vam već tamo u onom Jura Alaferom. Bio je i moment kad je na midu uzao ceo wave, ako se sećate ovde, to je isto brate njemu bacilo full lead u odnosu na mene. I to je to u suštini. Ja se čak i držim što najgore sa XP-em, treba da bude jedno 2 levela veći od mene. Možda i jeste 2 levela trenutno. Možda eventualno možemo se naskillamo, ali čak ni skilling nam nije jača strana u ovom game. Mislim da smo se Zoe i ja morali mnogo bolje da se krećemo zajedno. Ali opet nekako, iako je bila 3-0, nije imala full priority. A to mislim da je najviše bila razlika zapravo kad su nam uzeli bot pulu, pa je njihov bot otišao mid, a Zoe otišao bot. Kada ćemo, probamo kontestom ovo. Za mili santimetar, brate, da ga smajtam, pritisao sam bio. Okej, uspeli smo da uzmemo kill i summonera. Okej, 2 kila na Tristana. Dakle, 1 kila na Tristana i 1 na meni. Pazi Tristana. Okej. Odali smo flash. Dobro, malo smo se vratili sad u game, iskreno. Zajem je onako, Lisin je onako. Healing reduction, onako. Nisam pametan šta da bilo da mi iskreno da vam kažu. Treba mi armora, a Deadmans je nerfovan previš.
A vidiš, da meni svakako treba mi moon speed. Dobro, šet, kažem. Drugačije bi izgledao game da smo dobili taj kill na topu. Ali svakako je bio jako dobar game. Jer su rotacije zapravo bile normalne su brave pravili ljudi. Jesmo Riven i ja failovali mnogo, ali game imao smisla, to je poenta. Okej, ja ovdje stojem za Vision. Ne znam što ne čekao. Nema flash. Ok, 2 kila smo dobili. Ok, ja bi mogli na full agresivno ovdje. Vraćamo se mi lagano ljudi u game, a šta mislite? Ima već healing reduction. Ja idem long way. Man šta to robim. Back. Imam flash za 90, znam da Diana nema flash trenutno. Trebam uradim ovo. Čak ja mislim da je ovo najbitniji fight u ovom gameu. Ja svakako da skelam, ne mogu uzeti eliksir. Ovo je ja mislim najbitniji fight koji ćemo imati u gameu. Ako izgubimo ovdje zmaja, mislim da nećemo imati damage da ih ubijamo. Tako da sam ja otišao na eliksir, jer ovo je bukvalno najbitniji fight trenutno u gameu. Ne bi dobio buy svakako. Imam flash sad. Ok, nice. Ja nemam damage, to je problem malo. Ali dobro, držimo se i dalje ljudi, dalje smo u gameu. Ovo nam isto dosta značilo što smo uzeli. Aj mislim, zamisli da nisam uzeo eliksir by the way, ovdje bi ja umro brati, izgubili bi ovaj fight 100%. Znači da nisam uzeo onaj eliksir, mi bi izgubili ovdje fight. Ok, uzeli su krabu, bježi on ovdje. Ja se full fokusiram, ljudi, gledam šta mogu da uradim. Ok, ne rade, čim zajedno nije tamo. Blizu sam baja, trebali bi idemo svi kroz mid, to je definitivno. Riven što se tiče mislim da gubi na sajdu od ovog.
Ne vem, da rašujo. Ali je izgubljena ova Tristana. A znali smo da je Syndra to, videli smo je, by the way. Trebao sam prepingam Tristani back. Jer smo videli Syndra tamo. Okej, mrte sobe. A videli smo Syndra tamo, ljudi. Smor. Ovo smo čak možda mogli da dobijemo ovaj fight. Okej, uzimaju nam džunglu. Treba je Magic Resist dodatno. Ja želim da idem na verovatno Force of Nature sljedeći. Htio sam idem na Spirit, ali on igra Morella, tako da mi Spirit ne znači toliko. Samo mi treba dodatan Magic Resist. Čak možda mi je Spirit i dalje okej, jer ne vrlo će baš Diana da fokusuje mene. Van toga niko nema, ne, ovo Healing Reduction baš nije. Jasno. Uvijek zaboravim kako izgleda Healing Reduction item. Nije. Ovo je Mikaels. Okej. Kad su promijenili izglede iteme, ljudi, ja nisam siguran, brate, viš. Okej. Oni drže priority za ovo, imamo Riven Flash, tako da... Okej, probao sam prodnjom ovu do. Što je ovo, 1 za 1 jungler je otišao? Gde će Tristana? Dobro, bilo je ovo. Zanimljiv game. U najmanju ruku. Ovo je solo za njih, ha? Jajks game, jajks game, baš, baš je jajks. Ovaj fight su oni trovali malo, ja sam možda trebao posle killa na ovome da se backam, ali nisam znao gdje je Zaja, bra. Mene meletaju trenutno previše, on ima Lord Dominix, on ima previše damage, on ima Void. Bukvalno me meletaju, tako da moram se pazim baš, baš mi je teško da igram jer mnogo damage mi rade. Čak u rotaciji. Mislim da je zapravo najveća razlika na kraju ovom gameu ispala na Tristane, jer Tristane je prodala i Barona i ove neke fight, to je baš loša igra. Baš. Ali dobro, svakako i ja sam sjebao mnogo ona na topu, ljudi. Znači da smo ubili Lissina, mnogo drugačiji game. Doduši da je Riven igrao isto bolje, bio bi drugačiji game. A i ovaj tip, ovaj Ignite mi se nikako ne sviđa. Zoe uzima Rabadon uskoro. Možda kad Zoe uzme Rabadon, možda bude to bolje. Okej,
Okej. Da li nije imao smite ili nije tada smite? Syndra trolling. Tristana trolling. Bukvalno, ja trošim golden eliksire samo, brate, znaš što su svi ovi bajtovi, ono... Last ones, last ones. Da nisam uzao one eliksire, kad bi mi izgubili bi game odmah tamo. Sad imamo ovaj eliksir. Da se pomolimo. Da se pomolimo da neće one shotovati barana, brate. Diana damage na baranu. Hard. Dobro, igramo i dalje game, mislim, 32 minuta se držimo. S obzirom kako sam odigrao early game fail, onaj, na Lee Sinu. Okej, što smo i dalje u ovom game-u. Ali iskreno, draft nam je mnogo sranje, nikako Yumi sa Tristanom, ja mislim da baš nema nikakve logike. Oni imaju, ovaj, kako se zove, Zaju i Lulu, hard su imali priority ceo jebeni game. Baš je bio malo impossible game za nas. Pa ja mogu da engage'om straight. Never mind. Okej, ult, flash. Ste vidjeli damage koji mi uradila, brate, ova kurla? Nestao sam, bukvalno u sekundi. Kada nije bacio na nema da. GG. Gdje su uzeli sa ovo, bilo je baš GG. Dobro, bio je zanimljiv game, ljudi. Ako ništa, barem smo naučili nešto. Naučili smo nešto da ne smemo da failamo gankove. Dva puta sam rotirao petting, kao što sam pokazao. Samim tim sam i pao behind, jer je lik samo power farmovo. Tako se igra Diana, tako se igra Volibear. Nažalost, ovaj game nije dobro prošao za nas. Draft mi se naš nikako nije svidio. Ali zato ako ste vi uživali u ovom klipu, bacite jedan lagani like, subscribeujte se, postanete gamera, da zabradite uvijek ovakve gameove kad igram protiv velikih igrača, jer mislim da iz tih gameova najviše možemo da naučimo, kao što i ja mogu da naučim, tako i vi. Tako da obavezno pišite u komentarima šta mislite, klasika, dobro, im boosted, mnogo si loši, izgubili se velikih junglera. Tako da eto ljudi, hvala vam puno što ste gledali, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Bye bye!